prijateljima i to je sigurna staza za pokolenja koja dolaze u Srbiju. Živjela Srbija! Braćo i sestre, pomaže Bog. Okupirana Srbija polako se budi. Budi se iz jednog stanja šoka u koje su je uveli pre nekoliko godina ovi radikalski otpadnici i takva probuđena, ona izgleda pomalo smeta ovim vlastodržcima, pa pokušavaju na svakom koraku da je ponovo podcene, da je ponovo vrate u stanje šoka, kako bi oni mogli da završe započeti posao na razgradnji i uništavanju srpske države i srpskog naroda u celini. Na tom putu Srpski sabor zavetnici im smeta, jer već 4 godine zavetnici građanima širom Srbije pričaju i govore šta će da se desi. Pričali su koliko je radikalski otpad spreman da izda Srbiju i srpski narod, ali nažalost u tim trenucima narodu je to izgledalo jako, jako daleko i neostvarljivo. Nažalost, to se sve ostvarilo. Braćo i sestre, ja nemam nameru da vam ponavljam šta su sve obećali, šta su sve uradili, ali ću vam samo reći da su se zaklinjali na svetoj kosovskoj zemlji u crkvi pred Bogom da će poništiti sve briselske sporazume, da se potrude da oslobode okupirano Kosovo i Metohiju, da će vam povećati plate i penzije, a jako dobro znate šta su od toga sve uradili. Uradili su sve suprotno. I danas, braćo i sestre, postavlja se jedno normalno i logično pitanje: zbog čega su ovi izdajnici raspisali ove izbore? Imali su vlast, imali su mogućnost da nastave dalje da rasturaju Srbiju i da uništavaju srpske interese, ali njihovi mentori, njihove gazde iz Brisela i Vašingtona pokušali su da ih stave na test, odnosno da ceo srpski narod stave na test, da vide da li srpski narod je spreman da brani svoju otadžbinu i da li mogu dalje da nastave ono što su već započeli. Zato su, braćo i sestre, ovi izbori vrlo važni i zato zavetnici širom Srbije objašnjavaju građanima šta nas dalje čeka, kakvi su dalje njihovi planovi. Njihovi planovi su za Srbiju i srpski narod pogubni, jer treba da dovrše ono što je započeto, trebaju da menjaju ustav, zato im trebaju 2/3 u skupštini poslanika i ta izdajnička grupa će promeniti ustav ukoliko im mi dozvolimo, ukoliko im građani, narod i zavetnici i svi ostali patriote dozvole, i iz tog ustava, odnosno po tom ustavu će prvo ukinuti preambulu, što znači da Kosovo i Metohija više neće po ustavu biti sastavni deo Srbije. Nastavit će dalje da daju autonomiju Vojvodini do granica države, uvešće takozvanu autonomiju takozvanog Sandžaka ili Raške oblasti, juga Srbije, i tako će Srbiju dovesti do teritorijalne propasti i kao takva neće više biti zanimljiva bilo kome, niti će moći da brani svoje interese i svoj narod. Znači, to je ono na što su zavetnici ukazivali i zato vas molimo da to ozbiljno shvatite, da prenesete svojim prijateljima, rođacima koliko su bitni ovi izbori i da ne bude ona priča svi su isti, nemam za koga da glasam. Evo sad imate priliku i građani Srbije će imati priliku da glasaju za one, za omladinu, za budućnost, za one ljude koji nikada nisu upravljali obraz, niti će ga upravljati. Braćo i sestre, u državi Srbiji svima je jasno da su svi sistemi popucali, znači sve je puklo, sve je uništeno i sve je dovedeno u jednu sumnju, tako da građani Srbije danas apsolutno nemaju poverenja u vlast, a zamislite da čovjek živi u jednoj državi koju voli, a ne veruje svojoj vlasti. Pa ne možemo da im verujemo zato što su nas na svim poljima izneverili. Ja pripadam zdravstvu, jednom sistemu koji je potpuno urušen i koji je doveden do takve granice da ja ne znam više kako moje kolege uopšte opstaju, kako rade, ali još nešto je zanimljivo, čudi me kako ćute i zašto ćute. Svi ćute kao da žive u vrlo sređenoj državi,
a u jednom sistemu kao što je zdravstvo u kojem niko nije zadovoljan, sem mafijaške države, znači građani nisu zadovoljni, zaposleni nisu zadovoljni, taj sistem mora da se menja. Zdravstveni sistem, tako sam učen i tako sam radio ranijih godina, mora da služi svome narodu. Ja pitam sve vas i pitam građane Srbije, u kojoj meri zdravstveni sistem služi narodu? Pa apsolutno ne služi narodu, zato što je napravljeni su takvi zakoni koji običnom građaninu sa nekakvim primanjima i penzijama onemogućava osnovno ljudsko pravo, a to je pravo na lečenje. Danas u Srbiji ko može da se leči? Može da se leči onaj koji ima novac ili onaj koji ima vezu. Nažalost, to je tako i zato mi zavetnici to moramo menjati. Mi imamo kompletno urađen program kako će da izgleda zdravstveni sistem kada mi budemo u prilici da ga kreiramo. Zdravstveni sistem ovakav kakav jeste služi samo onima koji žele da nas unište. Vi ste svedoci, braćo i sestre, da se protiv Srbije u poslednjih 10-15 godina od 1999. godine vode svi vidovi ratnih dejstava. Znači, protiv nas je vođen nuklearni rat. 1999. godine su nam bacili ogromne tone nuklearnog, kako ga oni zovu, otpada, uranijuma, plutonijuma, koji je vodenim tokovima došao do svih centara u Srbiji i danas imate, nažalost, jednu strašnu sliku, epidemiju malignih bolesti. Vi ste danas svedoci da nema dana da u našim opštinama i gradovima po nekoliko ljudi i mlađih, čak i dece, vrlo često umiru od malignih bolesti. To je epidemija malignih bolesti. Zdravstveni sistem se uopšte za takve događaje nije pripremio. Ministarstvo ćuti i niko ne sme da priča o tome zašto je u Srbiji došlo do tolikog drastičnog porasta obolelih od malignih bolesti. Svaka treća žena boluje od određenih bolesti, svaki drugi, treći bračni par mlađi leči se od steriliteta i mi smo ušli u jednu strašnu fazu u koju nas je uveo NATO pakt i prijatelji njihovi iz Vašingtona i Brisela, uveli su nas u fazu biološkog izumiranja. To je jedno ozbiljno pitanje o kojem, nažalost, moja struka i moje kolege ćute. Pojedinci koji imaju hrabrosti pripremili su određene radove, međutim, ni jedna zvanična medijska kuća, niti bilo ko ne želi takve podatke da objavljuje. I ovo što ja sada govorim, verovatno će reći da ja unosim paniku među građane, a ja sam kao lekar dužan da svome narodu kažem istinu. Istina je istina i ja ne mogu da je filujem, ja ne mogu da je ulepšavam, ja moram reći ono što srećem svaki dan i što i vi svi o tome vrlo dobro znate. Šta ćemo raditi i kako ćemo se boriti, sve je to na nama. U zdravstvenom sistemu rekao sam da postoji sem ovog i mnogo drugih problema. Da bi se čovjek lečio mora imati novac, nažalost, a vi dobro znate, stariji, moja generacija i stariji od mene znaju da smo nekada živeli u jednom sistemu u kojem su zdravstvene usluge bile besplatne. Zašto mi ne bismo mogli jedan takav sistem ponovo urediti? Ja ne mogu da kažem da u onom jednom sistemu je sve valjalo ili sve bilo loše, ali iskustvo govori sve što je u nekim sistemima bilo dobro, mi to treba da uvedemo. Tako da ćemo mi, prvo što budemo uradili, uvešćemo besplatne zdravstvene usluge za sve građane Republike Srbije. Vi ste svedoci, posebno građani koji žive u manjim opštinama, da njihov život vrlo često zavisi od nekakvih komisija koje se nalaze pri raznim republičkim fondovima, tako filijalama, ekspoziturama. I sad događa se, recimo, da ja uputim nekoga sa 35 godina radnog staža, hirurg sam po struci, uputim nekoga ko bi trebao da ide u klinički centar, a onda je to jedna velika prepreka što tamo u ekspozituri Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje sedi koleginica ili kolega koja ima zadatak da što manje ljudi se šalje i onda taj pacijent ne dobije uput, nego to bude kašnjenje i tako dalje i tako dalje. I ja sam zbog takvih stvari, suludih tih priča morao, znači zbog mog psihičkog zdravlja da batalim sve te poslove
i da se bavim nekim drugim stvarima dok se ne uredi država. Državu nam niko neće urediti, jedino moramo mi da je uredimo. I šta onda naši ljudi rade? Jure nekakve veze, izložene su podmićivanju, plaćanju i tako dalje i to sve vodi u jednu katastrofu. Mi moramo, znači, korenito da menjamo taj sistem, apsolutno, jer je to jedna od vrlo bitnih stavki za naš narod. Braćo i sestre, rekao sam malo prije da svaki drugi ili treći bračni par se leči od steriliteta. Pitali se neko zašto je to tako. Ogromna zračenja koja nam i dan danas, znači i dan danas nas zrače, i dan danas nam preko vazduha ubacuju razne toksine. Uskoro ćete čuti kako nam šalju aluminijski prah, da bi nam psihu izmenjali. Sve će to biti, ali sve što sad mi to zavetnici pričamo, vlast će da kaže da je to jednostavno teorija zavere. Ja bih voleo da je to teorija zavere, ja bih voleo da ja nisam u pravu, ali činjenice govore da smo mi nažalost u pravu i da Srbija nema vremena da čeka. Mi moramo podhitno 24. aprila da raščistimo sa ovima, da ih pošaljemo u najsramniju srpsku istoriju, prošlost i da krenemo jednim novim putem. To što ste vi rekli za vakcine, ja se apsolutno slažem. Znači, to je toliko smišljeno, to je jedna vrsta biološkog rata koji oni vode protiv nas. Sve naše fabrike, farmaceutska mafija vlada Evropom i svetom. Naša vlast je dozvolila da sve naše fabrike, koje su bile i moderne i značajne, koje su proizvodile toliko kvalitetne lekove da ih unište, prodaju, rasture, i sad smo mi tržište za kojekakav belosvetski otpad, što se tiče lekova, što se tiče vakcina. Ni jedan lek, ni jedna vakcina koju dobijemo ne odgovara svom sastavu. Zavetnici će se boriti, znači mi nismo izričito protiv vakcinacije, jer je to izum koji je spasao čovečanstvo raznih epidemija, ali smo mi protiv takvih vakcina koje mi ne proizvodimo i ne kontrolišemo. Ja bih vam samo sugerisao jednu stvar, da sve te vakcine tražite da se ispitaju u nama prijateljskim zemljama, prvenstveno u Ruskoj federaciji, pa ćemo onda mi našu decu vakcinisati sa istim onim vakcinama koju Rusi vakcinišu svoju decu. Samo po tim uslovima, jer na sceni je biološki rat protiv srpskog naroda i zapamtite da ćemo mi već od naredne godine će u Srbiji više da umire 50.000 ljudi nego što se rađa. I sad zamislite vi za jednu vremensku distancu od 50 do 100 godina gde smo mi. Postaćemo na taj način manjina u sopstvenoj državi. Zato vas molim, znači ja vas molim da prenesete svim vašim prijateljima, ovo je ozbiljan trenutak, ovo nije borba za vlast, ovo je borba za opstanak srpskog roda. Jer mi danas ulazimo u istoriju srpskog naroda, znači u istoriju srpskog naroda ulazimo svi mi zajedno, zavetnici i svi ostali, da smo pokrenuli jednu veliku akciju za spas Srbije i srpskog roda. Sve ćemo mi kasniti, samo da biološki ne izumremo, a mi ćemo ekonomske programe i sve ostalo da završavamo, jer velika je sramota to što nam ova izdajnička vlast radi, moramo ih zaustaviti. Dokazali su nam i pokazali i seljacima, srpskom seljaku, da ne zna da gaji svinj. Pa to je uvreda dno dna. Ako srpski seljak pređe preko toga, onda ja stvarno ne znam šta bi još trebao da mu kažem. Ako zdravstvena struka i moje kolege nisu spremni da izađu, da brane svoju otadžbinu na ovakav način, znači mi je branimo olovkom i mozgom. Ako bude trebalo, branit ćemo je svim sredstvima. Živela Srbija, živeli vi meni do sljedećeg pitanja.